Gingerski pivo vam predstavlja. Ajmo, ček, Dragane, jaka desna, ajmo. Opa, odlično, leva. Opa, bravo, kretići se, kretići. Čekaj, da ti ispričam kako sam ja kad sam bio mlad. Čekaj, Dragane, ajde radimo, ajde radimo, desna, leva. Opet leva, ajmo, opa, opa. Ajde da ti ispričam, molim te, kad sam bio, da ti kažem ja. Kako sam ja njega spucao, to ti je bilo 83. u Bečeju, razumiješ? On nailazi na mene, a ja ga navlačim. Ja ga čačkam bradu. Dragane, ajde da radimo, mečete za dva dana nastupate. Ma, znam, nego da ti ispričam. Kilaža vam je katastrofa, jeste izbacili ugljene hidrate. Šta sam izbacio? Ugljene hidrate se izbacili. Evo stiže doručak, šampione! Opa, vidi ga nešto. Kobasice i krompiri. Šta sam malo prije pričao o ugljenim hidratima? Ali mi uvijek, da ti kažem, godinama je to tradicija. Čekaj, Dragane, šta sam pričao o ugljenim hidratima malo prije? Šta ugljene? Kako je mi kilažate? Čekaj, pa, vi ste, kažete, nisam vas ranije. Pa on je momak. Šta sam personalni asistent? Tako se zoveš, šta, to ti je ime. To ti je ime, tako trener. Se zoveš. Trener. Ostavili sam ispred firme da treniram, čekaj, Dragana, za radničke igre. Aha. Ovoj brkic iz komunalnog uopšte nije najman. Znači, Dobrosavljev te je poslao, jel? A da ti kažem ja nešto, sine moj. Ti jesi mlad, ali možeš saslušati šta ću ti ja reći. Vidiš, ova kancelarija ovde, ovaj ovde borac, ovo sve ovde što stoji na stolu, ovaj mali ovde, sve to moje, sine. Znaš, 30 godina ja idem na radničke sportske igre i 30 godina aktivno pripremam ovog borca, ovog bosanskog medžeda. I 30 godina svaki put u finalu bio je OK! Mislite, Keo? I 30 godina svaki put mi, pre nego što idemo, jedemo ovih kobasica i ovog krompira i jedemo kupusa, jel' tako, Dragane? Još tako. I još nešto da ti kažem. Jer ovde je situacija malo nategnuta, razumeš? A Dragan je na kratko vezan. A ja mogu lako da ga pustim, slanca. Tebi bi najbolje bilo, sine, da sam iziđeš napolje, da ne bi ja njega morao da otkačim. Čekaj, Dragane, zovite me komu bi treba. Važno je što, svaka čast, momak. E, da, zvaćete, e! E, zvaćete, baš to, e! Svijel kako su plašio. Svijel, u moj zabran ulazi ovde meni da dira. Dobro, čekaj, Đorđe, vi sve morate da dignete na neki level, ne znam nija šta. Pa ko da je svetsko prvenstvo, dajte, molim vas, ono radničke sportske igre, ajte, molim vas. Aj vi, stvarno više, Dragane, dokle? U ovim godinama vi se prijavljujete za disciplinu boksa. Ma dajte, strašno. Ajde. To strašno, mama. A, strašno, eto. A, strašno. Tebi je strašno. Ne znaš ti šta je boks. A to je jedna plemenita vještina, viteška, da kaže. Džentlemenska prije svega. A ne znate vi, mladi, šta je džentlemenstvo. Pa šta ja tebi pričam, jebi ga. Pa znaš ti šta je bio boks u onoj Jugoslaviji? Pa znaš ti šta smo mi radili, taj boks. To ti je uvijek, najbolji mečevi uvijek u 2-3 ujutru. Ja ne znam zašto, ali valjda je to tako u boksu, ne zumiješ? Pa mi smo čekali Kleja i Formana. Triler u Manili. Triler u Manili, sećam se. Pa to je bilo Clay i Frazier. Bubnjevi u džungli. Jer moja baba, ona je zaluđenik bila za boks. To da si vidio. Gumu stalno nosila mjesto zubiju. To da si vidio, to je bilo što god. Mi smo nju preko firme, dečko, poslali u Afriku da gleda bubnjeve u džungli. Marjanović platio. Kaže, može, naša nesvrstana braća. Tako je vreme bilo, šta sam ja mogu. Ja rekao, baba. I onda, čudite se što je sve propalo. Što se čudite? Vi se na kraju čudite. Pa kako imate obraza da preko firme, znači ovo plaćaju svi građani ove zemlje i tadašnje zemlje su plaćali i vi uzmete babu pod ruku i u Afriku da gledate boks meč. Pa ne, stvarno, nije čudo da je sve propalo. Ali šta? Nisam ja išao. Samo je baba išla. Pa nisam lud. Treba i meni malo da se odmorim. Ja ostao sam, razgaćio se, napravio žurku. Jesi se sećaš, Dragane? Dobro, čekaj, Dragane, urazumite se, molim vas, mislim, shvatate da idete na boks meč. Znači, to nije zezanje u vašim godinama. Molim vas, koliko god, pa ne, koliko god ste vi bili dobri, opet morate paziti, taj kakav god je, ipak je dosta, je on mlazi. Čiči, šta vam priča? Ali pusti ja zavr... Treba on da se brine! A ne šampion naše firme, Dragan Torbica. Treba on da se... Jel se sećaš, Dragane? Jel se sećaš 83. u Drnišu na radnijskim sportskim igrama? Kako si Brkića patosirao? Jel se sećaš? Pa tako nisam, pa tačno se sjećam. Bio je prednji, zadnji krošaj, ode dole Brkića.
Jer on imao staklenu bradu, bio dobar čovjek. Viljuškarista, razumiješ ti, ali staklena brada, ja sam to znao. Ali ti si kralj, Dragane. Ti si legenda boksa. Udaraj kod torbica, bodem kao lepti. Kako smo vikali? Udaraj kod torbica, bodem kao lepti. Ajde, dosta. A Dragan ovo radi. Dragane, ajde, nemojte. Ajde, niste ludi sad, idete da se tučete. Ajde, nemojte. Nisam lud, pa nisam lud. Pa nemoj. Bočkić, pa stani malo. Pa red je, džentlemenski je, da kažem, šampion da izazivaču šansu. To je džentlemen, možda vaša generacija ne zna to, ali naša generacija i to kako dobro zna. Pa šta je tebi, mi je pravi Novosađani, smo uvijek volili boks. Tako. Pa ja sam se, još da ti kažem, ko momak, mladica se zaljubio u taj sport, ja bio u Banja Luci, razumiješ, mene ti je, da ti kažem, primilo, tetak me zaposlio poslije srednje škole, razumiješ. Ja? I tada je Jugoslavija bila sila u boksu. Bio Parlov, razumiješ, svjetski prvak. Bio Beneš u Boriku. Beneš kad je onog Gilberta Koena, kad ga je on spucao. Evropski prvak, svjetski, šta ja već sam i zaboravio šta je bio. Kad je cijeli Borik počeo vikat. Jugoslavija, Jugoslavija, Marija, ne. Ajme, pa ja sam čovječe se zaljubio, šta ću ja, mlad. Pun snage, ja sam mogao, šta sam ja tamo u šumariji, jeb ga, oborim 5-6, koliko mi je norma drva, razumiješ? I onda imam još snage, moram se negdje istutniti, razumiješ? I vidim ja bokserski klub Slavija, ajde tamo, ajde, izvoli. I šta je, ja vidim on mene kako treniram, razumiješ, ti pun snage, jeb ga, išu me dođeš. Kad odvališ onaj džak, to se trese, jeb ga kad si mlad, sve možeš. I bil ti probao s jednim profesionalnim boksom? Rekao, što ne bi, koji je? Kaže, neki crnac iz Amerike dolazi u Banja Luku. Moj, ja rekao, daj ga vamo, složit ću ga, razumiješ, ko Javorće, on nešto slaže u filmu. Ko Javorić. I dođe neki, onu indijansku čiroki frizurima, već i zaglav od mene, kaže, bio rvač prije, ma daj ga, da vidiš ti kad sam ja njega uzao mlad. Pa ovo, pa ovo, pa. Kako sam ga borio, tako je on pao i zaspo. I sad ne lezi vražne, zovu ti mene, neka ruska, razumiješ, sovjetska delegacija, vide to, bil ti boksovo s nekim, maš ima rekao što ne bi. Pa što ne bi, nema mi ravna, razumiješ ti mene u Banja Luci, što ne bi išao u Sovjetski savjest. I dojedu me meni, neki kaže Drago, kaže ja sam Drago, pa je rekao i ja sam Drago, braća smo Srbi, Rusi, razumiješ. O, ništa, hladan, ko led, da ti ja kažem. Kaže, aj priprema, ajde, jebi ga, mene pošalju u šumu, neku planinu, vuci balvane, razumiješ ti, a on na digitalnu vagu, na digitalnu. A znaš ko je njega tu, na kraju je cijela sala vikala, Dragane, Dragane. Čekaj, Dragane, to je film, šta je s vama? Ja ti kažem, jebi ga, ti vjeruješ što hoću. Šta ti misliš da Dragan laže? Mislim... Pa ti misliš da Dragan laže? Pa idi po firmi, raspitaj se, ima Bogu hvala još živih ljudi koji se sećaju radničkih sportskih igara. Ne mogu pričati. Pa ajde, pusti me, sad ću da mu kažem. Idi pa pitaj šta je bilo na Zriću. 81. Pa šta je bilo 82. Bibinje Sukošan kad je medalja zlatna zasijala, a Stjepkom jedenica kad je pao. A ja ovako nosim. A ovi ovako Zagreba plaču arhivatori. Plaču arhivatori iz Zagreba, a ja ovako nosim. Evo sad vidite šta je. Nemoj, Đoko. Ja sam njemu trener bio dugo godine. A dobro, nisi baš trener. Nisam baš trener bio, ali sekundant bio. A dobro. Spremao se sa Kačarom Slobodanom, evo pitaj ga, Marjanović bio dobar s njimo, nisu se... Sa stadijom. A dobro, meni su oni isti, njih dvojicu ja ne razaznajem, meni su oni isti. Bio Anđelo Dandino! Pa jesi, jer je on bio slobi trener, a njih dvojica braća pa se dolazio. Jel čuješ na priče, čovječ? Pojdi po boksu, dalo se šta je boks, jebi ga nekada, razumiješ ti? Ajmo mi na kavu, nemoj ga više, malo se svoj vodi. Neću da čujem za kavu. Ustaj! Dosta je bilo. Ideš da se pripremaš, ajde! Trči, na Spens! Na Spens, one stepenice visoke. Gore je Živan, drži kokošku, Dragicu, ona je najbrža. Ako nju uvatiš, onda si pobednik. Čekaj, nije to film, brate mili. Nije film, ali pare su uložene. Ajde, trči na Spens! Sramota. Šta? Ne, ovo se samo od vas može i očekivati. Terate tog starog čoveka u ring da ga neko možda ubije tamo. Pa šta pre... I to sve radite, podgrevate mu ovde neka sećanja, hvalite ga, samo da bi se ovajdili na kladionici na njega. Šta pričaš? O čemu pričaš? Pa znam vas. O čemu pričaš ti? Ajde, molim vas. Ja da se kladim na Dragana? Pa nisam pobudalio. Šta sam ja, zelen ubran? Vi ste stvarno najgori čovek na svetu. Sine moj, ja sam samo realan čovek. Samo realan čovek. Gledao sam tog malog Brkića, fantastičan borac. To nije onaj Brkić što Dragan misli. Dragan misli da je njegovog tatu. Ovo je isto Brkić, ali nije taj na koga on misli. Digli smo neku crkavicu, baba je imala nekih dužnika, uzeli smo para,
Sad idem da uplatim u kladionicu. Što gaže naš narod, to je Boškić vezan medved bugojno. Kako vas nije sramota? Čekaj, Đorđe, kako vas nije sramota? 30 godina, čovjek vam je prijatelj 30 godina, radi u istoj kancelari. Ne, vi, pitanje je da li ste vi čovjek više. Majke mi, da li, a meni pričate da sam ja neki škrti pokvareni srbijanac da... O, Brkiću, sine moj, otko ti? Gdje moj čeka Dragan? Nisam ga vidio kad sam dijete bio. Od kad mi ćaću sašio. A nije, to su bile radničke, sportske, sine moji. Idemo mi u pečenjeru pa ćemo razgovarati. On nije više borac što je nekad bio. Ostario, pazi glavu, nemoj pred meč sad. On je ostario, nije on više taj čovjek koji je on nekad bio. Čekaj, Đorđe, nešto sam mislio.